vratio se Raške, to je najvažnije. Ja sam obično u nekim informacijama pisao da igraš po Evropi 3-3, ne znam sve gde si bio, ali važno da se zdrav i spreman vratio i da ostavljaš malo do početka. Kakva je atmosfera, šta si zatekao? Pa dobro, ja sam došao, evo, prvi trening. Prvi trening danas? Prvi trening. Da, ti brzo to uklopiš. Da. Dobra, ekipa je dobra, vidim da su trenera dobro, spremni su momci, tako da čekam u subotu. Otišlo su nam dva igrača, doveli smo dva, nećemo pravimo paralelu, naravno ko je ko, ali doktor Mića Vidanović je uvek imao dobro oko da pošalje Subotica dobri igrači, ja se nadam da je Ljubenković pravi. Pa ja koliko sam čuo da je dečko stvarno dobar igrač. Nisi ga vidio još. Nisam protiv njega igrao, ali ovde sad na treningu. Ne, evo samo početak je treninga, kaže svi da je dobar dečko, da je dobar igrač, tako da vidjet ćemo. Sigurno će se uklopiti. Da, krasila nas je energija i na tribinama i u slavčionici. Kako osjećaš, bit će tako i sad? Pa bit će sigurno, Pirotska publika je jedna od najboljih u ligi, ako ne i najbolja, tako da ne brinemo uopšte za što se tiče publike, energije i ove slavčionice. Samo je bitno da krenemo od početka jako, da se uigravamo iz kola u kola i da sve to izgleda sve lepše i lepše. Ponovo proletar. Ponovo proletar, tako da vidjet ćemo. Možda i bolje što je na početku proletar. Raške, neka se sreće. Hvala puno. Srećno.